Pozdrav svima, dragi prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam s evo još jednim videom. Na samom početku želim da vam predstavim Bibliju, Sveto pismo u prevodu Đure Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića. To je jedan od starijih, pouzdanijih prevoda Svetoga pisma. Možete imati ovakvu Bibliju besplatno kao poklon. Potrebna je vaša adresa i broj telefona i sve to pošaljete na moju e-mail adresu docusangelos@yahoo.com i ja ću vam poslati besplatan primerak brzom poštom. Zahvaljujući sponzorima, to je moguće, koji su omogućili da se kupe Biblije i da se vama pošalju. Na vama je samo da je čitate, da se molite Bogu i da ga što je moguće bolje upoznate i da je što moguće bolje i više budete bliže njemu. Kao što vidimo, situacija je takva kakva jeste, pa i vremenske prilike nisu nešto bolje. Malo kiša, pa onda sunce, ali hladno. Ali dobro je, bar je sunce, ima više svetla, pa nekako je raspoloženje bude bolje kada je takva situacija u ovim danima. Inače, globalno gledano je prilično pesimistično. Taj zapadni svet, Nemačka, pogotovo Nemačka je u katastrofi. Jednostavno, takvi se zakoni tamo donosi i tako je to rigorozno u odnosu na stanovništvo. Deca moraju raditi taj PCR test svakog drugog dana da se testiraju pre nego što idu u školu. I mnogo toga postaje obaveznog. Ne može se ulaziti u trgovine, u tržne centre bez sertifikata da je neko vakcinisan ili da ima PCR test, ne znam već. U svakom slučaju, tako je u Nemačkoj, tako je u Švajcarskoj, ne znam sad za Austriju, tamo je manje više slično. I, dakle, ceo taj zapadni svet, nekadašnji razvijeni zapadni svet, se nalazi u tom stanju koje je vrlo, vrlo neprijatno za stanovništvo, koje je uglavnom naviklo na jedan uređen život, na jedan izvesnu budućnost, izvesno poslovanje, školovanje i sve ostalo. I sad ja nekako čini mi se da ono što se tamo dešava, to je nešto slično 90. godina ovde kod nas, kada smo imali to nesrećno razdruživanje, kada više ništa nije bilo izvesno. I mi smo prošli tu fazu kada više ništa nije izvesno i iskusili smo šta to znači. Kada svi kriterijumi, svi sistemi, sva prava i sve jednostavno pada u vodu, nekako to vidimo da je sada slično u Evropskoj uniji, širom Evropske unije, dakle skoro u svim zemljama, negde više, negde manje, ali je situacija svakako napeta i narod je prilično zbunjen, prilično je deprimiran u celoj toj situaciji. Kako se poneti u toj situaciji? Šta uraditi? Kako se postaviti prema svemu tome, gde naći izlaz, gde naći rešenje konačno. Svakako da rešenje nije u političkim strukturama koje su uglavnom izazvale celu ovu priču. Rešenje nije ni u nekakvoj novoj vrsti ekonomije itd. Ovo je jedan proces koji se neumitno odvija i koji se svakako neće završiti dok ne bude završen. Bog je svakako dozvolio da taj proces teče, da se odvija, iz više razloga. Prvi razlog zbog kojega je Gospod dozvolio da se sve ovo dešava jeste da svet malo zastane, o čemu sam već govorio i ne bi u ovom videu toliko o tome, a to je da ljudi malo zastanu, da malo drugačije percipiraju ovaj svet i da možda čuju nešto o Evanđelju Božjemu, o Hristu. Jednostavno, sada je to nekako prilika. Mada opet, s druge strane gledano, ljudi koji imaju priliku da to čuju nisu baš nešto mnogo oduševljeni time i prosto jedna velika većina traži modalitete i način kako se može izaći iz toga, kako se može ponovo pokrenuti ringišpil ili ponovo da vrteška radi, dakle, da bioskop radi, kao što ima onaj
iz maratona, maratonci trče počasni krug, bioskop ponovo radi, bioskop ponovo radi. I mnogi zapravo očekuju da sve počne ponovo da radi, da funkcioniše, da bude manje više normalno. Ali svakako to će možda i da se nagovesti da će se desiti kada se dostignuti određeni ciljevi koje oni žele da postave i da sprovedu, ali opet s druge strane to je vrlo teško da se uradi zato što stanovništvo jednostavno vrši otpor i nije voljno da ide tim putem i na taj način da se postavi u odnosu na celu situaciju. I zato je važno da u ovom vremenu velikog izazova nađemo taj nekakav oslonac, na kojem možemo pouzdano stajati, je zapravo reč Božja, istina Božja, koja je pouzdana, tačna i koja se ne menja nikad, šta god da se dešava u društvenim sistemima u kojima živimo, a svi mi i vi koji pratite ovaj kanal, živimo u različitim društvenim sistemima. Čak i unutar Evropske unije ne baš sve isto u svim zemljama. Francusko je nešto drugačije, u Nemačkoj je nešto drugačije, u Švajcarskoj takođe, Engleska takođe, doduše ona više nije tamo, izašla je odatle s nekim određenim ciljem. Austrija takođe, Italija, Grčka ovde u komšiluku, Bugarska, Mađarska, koje su članice Evropske unije, Hrvatska, naše komšije, Slovenija, dakle, sve je različito, u svakoj zemlji postoje razlike, ali postoje takođe i određena univerzalnost u svemu onome što se tamo dešava. Biblija je pouzdana sve vreme u kojoj god zemlji da se nađemo. Druga stvar, ono što treba reći za Božju riječ u Bibliju, a to je da za razliku od drugih knjiga koje su pisane o Bogu, a ima ih jako mnogo, ja mislim da je o Bogu toliko napisano da u nijednoj temi nije više pisano negoli o Bogu u svetu, generalno gledano. I to su sve reči autora, onog pisca koji je pisao tu knjigu o Bogu, kako je on to razumeo, kako je on to doživeo. Međutim, kada čitamo reč Božju Bibliju, ona nije reč autora o Bogu, šta ona misli, nego je reč Božja. I ono što treba imati na umu kada govorimo o tome, a to je da reč Božja kao takva, za koju neki tvrde da je to menjano itd., nešto je menjano, ali ništa suštinski nije menjano. Naravno, postoje neke nijanse, ali svakako da konsultujući različite stare manuskripte može se doći i do konsenzusa šta je bilo verodostojno u vreme kada je nastalo. Tako da prevode koje imamo, svaki prevod manje više ima svoje prednosti i svoje manjkavosti i zavisno od toga koliko želimo da duhovno uzrastemo i u poznanju reči Božje, onda koristimo više različitih prevoda. Naravno, jedan nije dovoljan, ali ako imamo više različitih prevoda, imamo MySword ili Bible, dakle to je softver koji se instalira na mobilnom telefonu, gde možete imati stotine Biblije, interlinijara, biblijskih rečnika, biblijskih mapa, dakle to je jedno ogromno bogatstvo za koje je potreban ogroman novac da se kupi, a to vam sve stoji besplatno na raspolaganju u mobilnom telefonu, što je prilično dobar alat za čitanje, proučavanje, istraživanje reči Božje. Zašto o ovome govorim? Zato što je Biblija Božja reč. Kad kažemo Božja reč, u početku beše reč, reč beše u Boga i Bog beše reč. I ništa nije postalo osim što je kroz reč postalo. Reč Božja kao takva, za razliku od sve druge literature, ima moć da stvara, ima moć da menja, ima moć da preporađa, ima moć da osvedočava, da isceljuje, da podiže, da proširuje. Tako da oni koji u ovom vremenu haosa, zaista možemo reći slobodnog haosa, to je kontrolisan haos, naravno nije haos da je haos, nego je kontrolisan, pa je onoliko haosa koliko se želi da ga bude da bi se postigli određeni ciljevi. U ovom vremenu haosa u kome mi živimo, čitanjem reči Božje, Biblije, za razliku od bilo koje druge knjige, možete čitati komentare različite, različitu teološku literaturu koja je danas dostupna
I u PDF formatu i možete kupiti u knjižarama. Dakle, nije to veliki problem. Možete nabaviti različite verske knjige. Ipak, Biblija je apsolutno favorit, hit, po tome što ona nije reč autora o Bogu, šta je mislio Mojsije o Bogu, ili šta je mislio Jeremija, ili Ilija, ili Matej, ili Luka, ili neki od drugih autora tekstova Starog Zaveta ili Novog Zaveta, nego je ona proročka reč, reč Božja, koja je zapisana za sinove ljudske i ona je dobra za poučavanje, za ukoravanje, za rast u veri, rast u duhu. Jednostavno, čitanjem reči Božje, Biblije, mi se možemo iz sile u silu preobražavati u obličje Gospodnje od Gospodnjeg duha. Zato što u svakoj toj reči, rečenici koju možemo čitati u Svetoj Božoj reči, iza te rečenice i u toj rečenici, kroz tu rečenicu, kroz te reči Božje koje su izgovorene ljudima, a ima jako mnogo teksta koje Bog izgovorio ljudima, one imaju silu da nas promene. Primjera radi, imate jedan sajt, hakatuv.co.il, to je sajt u Izraelu, na kojem možete da slušate Bibliju na izvornom hebrejskom jeziku, što ja i činim već godinama unazad. I tako, slušajući Bibliju na izvornom hebrejskom jeziku, mogu da pratim u prevodu kojeg imam, pa mogu da pratim taj novi srpski prevod, koji nije tako loš, mogu da pratim prevod Đure Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića, i kada pratim tekst koji ide na hebrejskom, i kada pratim Đuru Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića, ono što je karakteriše, a to je da je gotovo ili reč za reč, dinamički prevod. Što bi rekli, studijski prevod. Dakle, prevod koji odgovara broju reči koje imamo u hebrejskom, broju reči koje imamo u srpskom. Naravno, ima odstupanja, jer nekada ne može, ali u velikom broju slučajeva to odgovara originalu. I u tom, na tom sajtu, to je tako urađeno, taj zvuk, taj, to čitanje teksta iz Biblije, gde imamo jedan glas koji govori uvek, taj narator uvek čita rečenice koje je Bog direktno izgovorio. Ja sam sve te rečenice, počeo od 1. Mojsijeve 1.1 do Otkrivenja 22. poglavlja, podvukao crvenom olovkom. I moja Biblija je poprilično crvena. Kada je otvorite, podvučena je crvenom, zato što ima jako mnogo rečenica koje je Gospod izgovorio. Svaka ta rečenica koju je Tvorac izgovorio, koju nije izgovorio Mojsije, koju nije izgovorio Jeremija, Vajomer Elohim, i reče Bog. Dakle, imamo stalno tu frazu, i reče Bog, ili Ketuv, piši, i onda Gospod kaže proroku šta da zapiše. Te reči koje čitamo, takve reči, imaju ogromnu silu i ogromnu moć da preporode naš um, naše srce, naš život, da nas preobraze u obličje Božje. I to je vrlo važno da razumemo. I Biblija kao takva je odgovor i kao takva je rešenje za izazov vremena u kojemu mi živimo. Jer izazov vremena u kojemu živimo je toliko veliki, toliko je dubok, toliko je širok, toliko je blatnjav, toliko je mutan, deprimirajući, pesimistički, da jednostavno, ako nemamo istinski oslonac, ako ne dobijamo nešto što je nadprirodno u odnosu na ovaj svet, reč Božja je nadprirodna, njegove misli, kaže Isaija 55, moje misli nisu kao vaše misli. Koliko je nebo više od zemlje, toliko su moje misli više od vaših misli. I zapravo u svoj drugoj literaturi, koju god da čitate, postoji trilioni knjiga napisanih o veri, o Bogu, o molitvi, o čemu god, vi možete čitati misli autora. Međutim, reč Božja, Biblija, su Božje misli koje su kao nebo višlje od naših misli. I te misli ne samo da su to reči, davar, kako stoji u hebrejskom originalnom jeziku, nego one su reč Božja,
I Bog reče i postade, i zapovedi i pokaza se. Jednostavno, kada ta njegova reč prostruji kroz naš um, kroz naše biće, ona vrši određenu promenu, za koju nismo odgovorni mi. Niti mi možemo da izazovemo na bilo koji način tu promenu, na bilo koji način da uzrokujemo tu promenu unutar sebe. Gotovo sve religije koje postoje u svetu, pa i hrišćanske, su razvile neki sistem šta ti treba sve da radiš da bi se ti preporodio, da bi ti bio novi čovek, pa na istoku imamo meditacije, joga vežbe, asane različite koje ljudi vežbaju, mantre. U hrišćanskom svetu postoji tihovanje, pa onda klanjanje, pa ponavljanje određenih fraza itd. itd. To je sve pokušaj da se čisto izvadi iz nečistog, a Biblija kaže ko može izvaditi čisto iz nečistog. Može li Etiopljanin da menja boju svoje kože ili riz, da menja šare svoje? To svakako znamo da nije moguće. Ali kada naš um, naš duh, naš pobunjeni duh dođe u dodir sa Tvorcem, sa njegovim mislima, njegovim rečima, sa njegovim savjetima, sa njegovim uputstvom, onda se dešava preporod našeg bića. I ne postoji ni jedna druga literatura, ma kakva god je, koja može da preporodi vaše biće. Jedino reč Božja, živa reč Božja, a to je ono što nalazimo u svetoj Božoj reči, u svetim spisima. Sveti su zato što onaj koji je kadoš, koji je svet, je izgovorio reči koje je neko zapisao, bilo da je to Jeremija, bilo da je to Mojsije, bilo ko od drugih autora Biblije, i te reči imaju duboki uticaj na nas, na naš život, na naš um. To je tajna novog srca i novog uma. Tajna u njegovoj reči, u istini njegove reči, i ne samo istini, nego u sili koja se nalazi u reči Božoj. Jer reč Božja ima ogromnu silu i da isceli, i da preporodi, i da da sigurnost, i da nam odgovori na probleme i na pitanja sa kojima se mi suočavamo. Jer definitivno svet u kojem živimo je pun problema. I uvijek je bilo problema. Međutim, ovo vreme je vreme koje je izuzetno produktivno da proizvodi probleme, a izuzetno sterilno ili jalovo da nudi rešenja za probleme. Samo se problemi nižu, a rešenja nema, a rešenje dolazi iz reči Božje. I ne samo da reč Božja ima silu da nas menja, nego nas uči i poučava u kom smeru da se krećemo, kakve odluke da donosimo, kakav je Bog koji je te reči izgovorio, kakva je njegova namera za ovo vreme, koji je njegov cilj. Jer mi možemo slušati u vestima, u različitim medijima, koji je cilj svega ovoga što se dešava, pa cilj je taj, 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 mi želimo da postvarimo to, to i to. Neki ciljevi se naravno kriju od javnosti, jer ako bi se rekli, onda to ne bi funkcionisalo, narod se baš nešto ne bi složio. Međutim, kod Gospoda Tvorca nema tajne, nema skrivenih namera, kao što kod političara ima. I u svojoj ovoj situaciji postoji izuzetno konačna skrivena namera, koja se još uvijek krije od naroda. I naravno, knjiga Otkrivenje kaže, to je reč Božja, njegovo otkrivenje, da kada narod bude shvatio da ga je neko preveo žernog preko vode, da će taj neko koga je preveo narod preko žernog preko vode, da pretrpi strahovitu kaznu tog istog naroda. Biblija nas izveštava da će do tako nečeg doći. I to je potpuno jasno. 17. poglavlje knjige Otkrivenje kaže ogoliće je, potpuno skinuti golu, ispaliće je i sažećiće je ognjem. Dakle, oni koji su prevarili i namagarčili toliki narod, oni će morati da plate za ono što su radili, za tu krajnju nameru koju su krili i nisu hteli da je obznane narodu, jer narod ni u ludilu to ne bi poslušao, ali jednostavno malo po malo, i onda kad si već uhvaćen u zamku,
onda si uhvaćen i onda je gotovo. Zato je Biblija Božja riječ od izuzetne važnosti za ovo vreme. Ako ostavimo po stranu sve moguće kritike Biblije koje su do sad pale u vodu i sve moguće argumente da je to menjano, da to nije to, to je besmisao satane koji on želi ljudima ubaciti u glavu, i ako uklonite Bibliju iz istorije skroz, da je nema, mi o Bogu onda više ništa ne možemo znati. Imamo samo niz zabluda u koje su ljudi verovali i niz pogrešnih shvatanja, ali nemamo direktno obraćanje Tvorca i njegove riječi, koja je životodavna i koja istinski menja život onoga koji je čita, koji dolazi u dodir sa njom kroz čitanje. I naravno, kada proučavamo i kada iskusimo tu silu Božju koja izvire iz svake njegove reči, onda jednostavno doživljavamo tu istinsku promjenu srca, istinsku promjenu uma, istinsku promjenu života, našeg rečnika, pogleda na život. I Biblija jasno kaže da oni koji su rođeni od ozgo, koji su rođeni od Duha Svetoga, da njih svet ne poznaje. Jer se to svetu čini kao velika ludost. Slušati Boga, živjeti po njegovoj reči, imati preporođen um i preporođeno srce je ludost za svet koji čezne za bogatstvom, za moći, za uticajem, za različitim vrstama uživanja. I svi oni koji hoće pobožno da žive u takvom svetu, kaže apostol Pavle, oni će jednostavno biti progonjeni. Neće im biti dozvoljeno da hodaju sa Bogom, da žive sa Bogom, i naći će se pod pritiskom sveta. Zašto hrišćanski svet, zapadnom svetu, dugi niz godina nije imao nikakve pritiske? Ne zato što je zapadni svet bio demokratski svet i ispunjen Duhom Božjim i blagonaklonošću ka tome, nego zato što se hrišćanski svet i hrišćani izjednačili sa nevjerujućim ljudima u svemu, osim što su imali tu neku formalnost, ispovedali nekakvu formalnu, ispovedali veru i ništa više od toga. Međutim, ovo vreme je vreme zaokreta. Više toga nema. Ili će ljudi biti na strani Božjoj kako treba, ili će biti na drugoj strani sa svetom onako kako svet ide. I to je ono što se sada dešava zapravo. Reč Božja radi u srcima ljudi koji veruju u Boga. Reč Božja preporađa njihov um i njihovo biće. I oni donose odluke u skladu sa rečju Božjom. Drugi pak, koji više vole svet negoli Boga i njegovu reč, oni donose odluke u skladu sa svetom. I to je zapravo velika promjena, veliko rešetanje, veliko odvajanje ovaca od jaraca u posljednjim danima koje se dešava pred drugi slavni Hristov dolazak. Toga je bilo naravno i u prošlosti, međutim sada je to nekako kao proces izrazito prisutno u ljudima i među ljudima, i jednostavno Duh Sveti radi na srcima ljudi da donesu ispravnu odluku u odnosu na Boga i njegovu reč. Opet s druge strane, i demonski duhovi rade na srcima ljudi da donesu odluke u skladu sa njihovim telesnim prohtevima i željama, i ljudi se povinuju jednom uticaju ili drugom uticaju, ili Božjem duhu ili demonskim duhovima. I naravno, ono što Božja reč jasno kaže, a to je da će se po rodovima njihovim prepoznati ko je pod kojim uticajem kojega duha. Hristos kaže, Božja riječ kaže, znači izveštava nas, da će po rodovima ljudi da se prepoznaju. I Hristos kaže, da li se strnja bere grožđe ili ščička smokva? Naravno da ne. Ne može svako drvo, svaka biljka da je rod suštinski onoga što ona jeste. Tako da oni koji su Božji, oni donose plod na slavu Bogu, oni koji su drugi, oni donose na svoju sramotu i svoju propast, koju jednostavno hitaju u susret ogromnom brzinom. Tako da, dragi moji prijatelji, u ovom vremenu, zaista složenom vremenu,
Moj poziv vama jeste da dozvolite da vaše srce i vaš um dođe u dodir sa reči Božjom. Ako želite da vaše srce bude preporođeno i da vaš um bude preporođen, vrlo važno i najvažnije na svetu jeste da dođete u dodir sa reči Božjom, a to možete kroz svetu knjigu Bibliju. Dakle, čitajući svete spise Staroga i Novoga Zaveta, vaš um će doći u direktan dodir sa reči Božjom, koja će menjati vaš život, koja će vas naučiti šta da radite i kako da se ponašate u vašoj životnoj situaciji, jer smo rekli na početku da je životna situacija različita u različitim zemljama, postoje te naše životne okolnosti koje nisu iste kod svih, tako da Božja riječ odgovara na naš problem, ne univerzalno, nego lično, i hrabri nas i krepi nas da idemo napred, da istrajemo i da konačno budemo pobednici u Hristu. I neka vas Gospod blagoslovi, neka vas sačuva, vas i vaše domove, i neka stavi mir u vaša srca i u vaš um, da budete blagosloveni i da vas sila Božjega Svetoga Duha vodi i menja vaš život i vaše srce. Tebi, Bože, sveti, silni i pravedni, sila, moć, slava i čast, neka je za Tvoga Sina, ljubljenoga našega Spasitelja. Slava neka Ti je što je reč Tvoja silna i moćna i što preporađa živote i što nanovo stvara i isceljuje i oslobođa od ropstva grehu i od njegove sile. Blagoslovi nas, Bože sveti, da budemo kraj Tebe, da možemo da slušamo Tvoju reč u ovom vremenu kada ima mnogo reči koje nas vode u pogrešnom smeru. Blagoslovi nas da istražujemo Tvoju svete spise, da hodamo za Tobom po Tvojoj svetlosti, Tvojoj milosti, Tvojoj ljubavi. Neka Tvoja sveta prisutnost bude u srcima dragih prijatelja, u njihovim domovima, njihovim životima. Neka Tvoja sveta reč bude u njihovim Biblijama, sveta reč bude u njihovim rukama, da čitaju Tvoju svetu Bibliju, da razumeju Tvoju poruku i da budu spremni i oni za Tvoj dolazak. Isceli one koje su bolesni, ohrabri one koje su slomljenoga duha, pomozi onima koji su uplašeni, dezorientisani i pomozi im da nađu svoj kompas, svoj pravac, svoj smer u kome se trebaju kretati. A Tebi sva slava, sila, moć i čast, Bože, u ovom složenom i teškom vremenu što ćeš biti sa nama, naša prednja i zadnja straža, u Hristovo ime do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.